potpuna obustava rada koja je usledila nakon smene direktora Milenka Milivojevića nije motivisana niti jednom povredom prava radnika koju je učinila nova uprava, već samo željom da se zadrži pređašnji direktor, rekao je za Novosadsku televiziju Zvonimir Matković, predsednik samostalnog sindikata Luke Novi Sad. Mi tražimo da se naši zaključci sprovedu u delu. To je da se zaustavi nasilje nad pravdom, da vlada Republike Srbije poništi zaključak i onda da se suspenduju sve odluke Skupštine i nadzornog odbora koji su nezakonito predstavljeni nasilju nad pravdom i pravdom. Da ministarstvo saobraćaja kao stvarno nadležno ministarstvo sa vlasnicima kapitala Republika Srbija, pokrajina i grad izaberu tri predstavnika u Skupštinu akcionara i da prosledi vladi na usvajanje, a Skupština nadalje izabere nadzorni odbor vodeći računa o zastupanju svih akcionara. Predsednik sindikata je potvrdio i da nadzorni odbor Luke Novi Sad više od dve godine nije funkcionisao, te da je direktor sam i bez ikakve kontrole upravljao preduzećem. Na pitanje novinara ko će snositi odgovornost za ogromne štete nastale štrajkom, ukoliko po okončanju eventualnog sudskog postupka bude utvrđena legitimnost Skupštine akcionara od 17. jula, Matković je istakao da će to učiniti sindikat. Novoimenovani direktor Aleksandar Milovančev tvrdi da su radnici izmanipulisani potpuno neistinitim pričama o privatizaciji preduzeća i njegove likvidaciji. Pokrajina osporava legitimnost na osnovu burazerskog dogovora. Taj burazerski dogovor je bio Tadić, Pajtić i ekipa, pa onda ajde još malo da uzmemo učešća i u Luci Novi Sad. To se tako ne radi. Taj njihov dogovor je isto istekao pre godinu dana. Ako su mislili nešto da rade, ako su mislili da uzimaju deo, to jest da ukupe deo u Luci Novi Sad, to je trebalo da se uradi po zakonu i na vreme, a ne sad posle svega da kukaju. Mi smo završili sednicu, to jest skupštinu, vanrednu skupštinu akcionara juče, a iza toga je sledilo saopštenje vlade Vojvodine gde oni traže odlaganje sednice. A dobro su zagrade sednica održana, završena, da je izabran novi nadzorni odbor, da je nadzorni odbor izabrao nove direktore, novog direktora i da se već sve pristupilo merama u Beogradu i u sudu u Novom Sadu. Milovančev ističe da su odlukama Skupštine akcionara sazvane po presudi Privrednog suda u Novom Sadu Republici Srbiji vraćena osnivačka prava nakon jedinstvenog slučaja uzurpacije u režiji bivšeg direktora. On je dodao da Milivojević akcionarima nije garantovao bezbednost, te je skupština morala biti održana izvan preduzeća.